Vlada Srbije dovela je Srbiju danas do poslednjeg mesta u Evropi. Srbija je danas po svim ozbiljnim, relevantnim ekonomskim, socijalnim i političkim pokazateljima na začelju, na dnu Evrope. Srpska napredna stranka traži odgovornost vlade zbog ovakve situacije u kojoj je dovela građane Srbije i traži vanredne parlamentarne izbore kao jedini način da se iz ove krize izađe. Mi danas imamo najgoru inflaciju u čitavoj Evropi. Mi danas imamo inflaciju koja je preko 11,5% i u odnosu na stopu inflacije koja vlada u državama koje su naši susedi, ona je 3 do 4 puta veća. Takođe, po stopi nezaposlenosti od 20% Srbija je danas najlošija u regionu i među 4 najgore države u čitavoj Evropi. Takođe, kada uporedimo prosečne zarade u bivšim republikama SFRJ, Srbija danas sa prosečnom zaradom od 329 evra, kada se naravno preračuna u dinare, je na začelju svih tih država, a faktički kada je poredimo sa Slovenijom koja ima 935 evra prosečnu platu, vidite gde je realno mesto Srbije u ekonomskom smislu. Srpska napredna stranka traži odgovornost, da se pokaže ko je kriv za sve ovo, da se podnesu posledice i da oni koji su najkrivlji, a to je ova vlada Srbije i vladajuće stranke, raspišu nove izbore i da dopuste građanima da kažu šta o tome misle.